Kako danas gledate na taj gol? Pa drago mi je što sam ga dao. To će biti upamćeno celog života. A je li istina da ste mu rekli, Pero, spusti loptu, izvedi faul? Ne, nisam mu rekao nikom, ništa. Ne. To su sve izmišljali posle i bio faul na njime sve. A mjesto, pošto je pao dole sve i u momentu se dizao se odmah. Sudija nije teo da svira, pošto loptu drži u rukama i ustoje i ajde, da igra. I da li je on čuo, da li je neko svirno iz publike, to ne znam. Ja se okrećem, vidim, on je ispucao. Ja se okrećem kada on namješta na peterac. Ja priđem jednu, dva koraka, malo bliže njemu. Kako je on stavljao, kako se podigao, ja samo sam pretrčao, šutnuo gol i sudija pokazao na centar. I... Kažu da je Dule Savić prišao boriti i rekao mu, ako ti je za uteku, ja ti ne bih nikada dao. Da, sve se bojim da ne bi dao gol. Svi bi oni dali gol tada.